bi dan srednje, kao da je bilo juče. Sedimo mirno i svi samo ćute. Poznavanje sa profesorima, ti prvi dani. Svima nam je teško jer nismo se ni znali. Postalo je lepše kako prolazilo je vreme. Upoznali se pa našli zajedničke teme. Prvi mjesec, sve je sada bolje. Prve ocene pa bežanje iz škole. Pa onda prve svađe i ostali problemi, ali u sećanju ostaće samo trenuci lepi. Tako prolazili dani, meseci pa godine, kako bližio se kraj, postajalo je bolnije. Siguran sam da nedostajaće mi sve, možda nikad više neću videti drugare neke. Ali ostaćete u srcu, želim da znate to, želim da znate da mnogo sam vas voleo. Za kraj ostaje ključna rečenica, mi nismo odeljenje, već jedna porodica. Brate, L4 porodica.